živo me zanima. Čovjek je navikao na velike izazove, studirao u mnogim našim velikim filmovima, kao na primer Dom za vešanje. Dva put su ga vešali i čovjek je preživao. I posle bio kupljen kadar i proš. I proš, preteko. Preteko. Ajde vidimo da li će ovdje da pretekne. Ćao, Slavko. Ćao. Ja sam Slavko, ništa. Pa kaži nam nešto smešno. Smešno? Ne, više ništa, ja samo bi da pokređem preko vode. Drugo ništa. Preko vode do slobode, okej. A jel ti smešno, na primer, Marinko Mačkalj? Jeste, donekle, ali u nekim segvencama i ste filmovima snimanjem. A Žarko Lazić? Žarko, divota jedna. Njegove počnu provale s vicejima, to je, snimam. Pa čijenic? A tvoj, nije moj. Pa čijenica, dobro, sad na licu mjesta. Dajte, neki ono. Ne, ne mogu sad, ja ovog sam posio. A neće te zamaramo sad, neće te zamaramo sad. Ovo je jedino to može ujutro i ponekad uveče, to je to. Ništa, spremati. Jes. Ajde, skidaj, karpicu, jakricu. Snijem. Žarko, nisam znao da samo ponekad možeš uveč. Vic, ne ispričamo, sam si ćubre. Imaš mutne misli, majko. Okej, molim vas, ovo izbacite u montaži, sigurno. Ili stavite onaj znak gore, u gornji ugao 18. Ajmo da idemo dalje, Slavko spreman. Slavko Jekić. Spreman, svi smo spremni i... Pištolj kreće. Ne u nas, Bojena, ne! Leti! Slavko Jekić, mogu slovo da kažem. Jekić iz Beograda. Rodio sa ovom mrežom i kako je prešao mrežu, šumu je zapalio za njega, vidio si ovaj kadar. Sjajno, sjajno, sjajno. Ide sada na stepenice. Ajmo sad, Slavko, ore, simpatično. Ajmo! Ko stavlja kora od banane ove? Pa da li je moguće, ljudi, šta radi to? E, prvi put natiraš u kući prvu. Ajde, Slavko, pomoć. Da ne gubi vreme.